kultura u glavnom jeste ono što je, što nas je negdje prometilo najviše odlaza kapitena Polića i ostalih 13-14 momaka koji su većim delom iznali ovu sezonu i golmana, moram i njega da pomenem, a to se desilo upravo kada neki dan ovaj, koji izrazio želju da nastavi karijeru u Mačvi, Stepanović, ostali momci su tu, još 2-3 igrača, Milanović, Petrović i momaka s manjom minutažom su isto ovaj, zatražili ispisnice. Znači taj neki kostur, kažem, koji je odigrao veći deo ovaj, prvog dela prvenstva je ovde. Što se tiče Novajlija, tu je golman Stojković iz Zubočice, Ivnić iz Zvezdare, Tošić koji je povratnik ovde iz Zemuna i dva mlada momka koji će biti s nama, ali neka je projekcija da, ako se ne nametnu, igraju u juniorskom timu, Stamenković i Blagojević. I ono što mogu da kažem, da smo jako blizu da i Adžibaba ovaj, odvedu pola godine ovde s nama, radio je u prvom delu prvenstva s nama, ali nije imao pravo nastupa. I to je ono što je izvesno, tu je još nekoliko momaka za koje ćemo probati da procenimo u ovim dosta teškim uslovima, da li to u ovom trenutku može da nam pomogne, bit će malo specifično zbog ovog snega i ovog leda i ovih uslova kakvi su, ali je, ovaj, oni su tu pa ćemo vidjeti, ne bi sad ih imenujem. 18 momaka je danas tu i to je ono što je krenulo, s tim što kažem, u tih imamo ta 2-1 je prehlađena, ovaj drugi ima obaveze, znači koliko već je sutra 20. To je trenutno s nama i kažem, očekujemo plus Adžibaba 21, očekujemo da će uskoro, ovaj, uskoro se još jedno 2-3 igrača, da ćemo kompletirati ovaj, taj spisak igrača za okolo sezonu. Pa, ako ćemo objektivno, situacija je dosta jasna. Trajali je u podosta odmako i mislim, možda neko čudo da se desi, u sportu je sve moguće, ali čudo treba se desiti da oni ne budu tu gde su sad na kraju sezone. Mi imamo situaciju da smo u sredini tabele, da, eto, i to smo sad i konstatovali, igrači to znaju, da nismo bili sjajni u prvom delu sezone, daleko od toga, i da u ovom rangu takmičenja Radnički, bar u ovom rangu mora uvek da igra za prvo mesto ili da bude blizu toga. Ja sam igračima sad jasno rekao da to jeste neki cilj, da i siguran sam da ova ekipa sa još možda 2-3 igrača, kažem ti, van koja bi trebala da stignu, da igramo neuporedivo značajniju ulogu. Opet nam dozvoljava situacija da damo prostora nekim mlađim igračima, da damo više ovaj, jer nemamo neko rezultatsko opterećenje i da vidimo kroz ovih 15 kola i kroz pripreme da li neko od tih momaka i ko može da ponese tu priču, normalno za ove momke koji su već dugo u kontinuitetu ovde u sledećoj sezoni, eto, to je neki ukratko neki cilj.